od Kristine i evo nas ponovo u Krasmanu, ovoga puta sad preživljavamo. Aha. I Milica napravila nešto ovdje. Mala kućica. Mala kućica na vodi skoro. E pa sad neće više biti na vodi. A ja sam mislila, Mico, pazi, nemoj da padneš ovdje dole. Ajmo, pošto smo preživljavamo, moramo da... Logično preživljamo. Evo, ovo je savana, ja mislim. Ok, napravila sam gladinu. Da, ali opet ta kućica... Našto mi liči ta kućica? Ono, kad oni znaš love životinje lovci, pa kad naprave takvu kuću. Da, samo sad ne zanima, čini mi se da sam tamo vidio. Mico, ajmo idemo na pesak, možda nađemo piramidu. Čekaj, Tino, ovce. Ne treba meni ovca, ja hoću da istražujem. A meni treba ovce za kraju. Izvinite, nešto mi koči telefon, malo pre sam ga ugasila i verovatno zato. Ali dobro. Gde si ti? Mico, vraću se gdje god da si, znači... Uđeš mimo. Mico, je li ovo od tebe? Aha. Pokupila sam ti da imaš. A samo dva treba. Pa samo dva, gdje si ti? Ja sam kao nekog planić. Zato što vidim puno ovaca. Alo, vraćaj se. Čekaj! Sad ću, samo da uzmem... Pošto ja hoću da idem tamo da vidim, možda ima neka piramida. Pa ima vamo još peska, dođi pravi. Neka. Imamo peska ovdje. A, čekaj, stani, nisam te vidjela, pa tu sam ja htjela da idem. Pa vidiš, ja ubijam ovo čudo. Brate. Taman ih ima. 4, Možda, još 2. a čekaj, jesi ti ovuda prolazila? Kako god je ovo mjesto. Ne znam gdje si ti, čekaj. Evo, čekaj, stani. 5 i ovo je pola. Evo, iza tebe sam. Da, Malo udaljeno. Moramo... Ako dođemo u piramidu, bit će super, samo što nemamo pickaxe. A ovako, ako upadnemo u piramidu, neće biti dobro. Pa ne može tu Bog da ti pomogne. Čekaj, treba će mi drvo. Što? Za krevet, zato što tamo posto nema drvo. Dobro, ja ću idem na pesak, ovamo i da vidim što sve ima. Pošto ja volim, baš mi se sviđa ovaj pesak da idem tuda. Možda nisam u vodu upala. Kaktus, zečev, jedno je tamo zečevi mali. Dobro, da vidimo, nema iskreno ništa ovdje. Krevet ću tek posle napraviti. Imamo dole neki pesak, čekaj da vidim što ima tamo. Čekaj, ne idi daleko. Ma ne idem daleko, tu sam, koji tebi đavo, pa čoveče, pa ne idem na kraj sveta, ako odem malo par koraka do drugog peska, čoveče. Da znaš, viličarima se nađeš na pesku. Znam, ja sam ih našla jednom u kreativu kad sam istraživala, bilo mi dosadno iskreno pa sam istraživala. Evo me ovamo, me vidiš, okreni se. Alo, ja tebe vidim. Skačem, ej. Vidim kako si se lupila na... Kako tu si? Ovamo, dete, pokreni se. Graznjala, dođi do mene, ja ne mogu da te nalazim, pada mrak. On još bolje, pa tamo onda bolje bude istraživanje. Pa smijece. Pa nije istraživanje napraviti kuću i biću koviđera i to je to. Napravila sam 2 kreveta. Nego, wow. Gdje si? Evo me kod tebe, iza. Gdje je kaktus, pa vidiš mene. Si zadovoljna? Ja ću ovaj. Ne, ja ću desni. Ne. Ne možemo spavamo. A probaj sad. Neće. Ma klikćeš. Gle zec, mali, ja dođi. Aha, bre, nema mene da udaraš. To znači da begaš. Vidi ga. Gle, bega od mene. Pa dobro. Pa ovako ja sam teta Lija. Jeste, ti si baš našla da kod kaktusa spavam, da se ubodem noćas. Evo ga. Šta? Čuj. Čoveče. Pa ja čuti, dobro kad nisam na kaktus stavila krevet. Dobro, ajmo dalje. Čekaj. Ajde, to uzmi ti svoj. Ajmo sad idemo. Ajde preko ovog brda. Preko brda, preko... Vamo bre. Ma gdje bre hoćeš? Preko brda. Ide belog snega. Jure neke čudne sanke. Srebrne i tanke. Neka voda. Joj, bunar, ja sam mislim da je to kao, kako bi rekla, neka mini piramidica, u stvari ne, to je voda. Ne, to voda, to možda uzmeš to do voda. Pa kad bi imala kanticu, možda i bi. Ne kantica, nego jedna bočica. Možda ima nešto ispod.
Nema ništa, Kristina. Ma nešto ti strašujem u vodi jer mogu da se udavim. Čekaj me, gdje si ti pobegla? Ok, vidim te. Idemo. Joj. Bože, pomozi. Joj, hoću da nađem bre piramidu. Ali ako nalazim, ona je nekako na kraju, kako bi rekla sad ovoga. I moramo da ne uprskamo. Šta? Pa Milice, pitaj Boga da ću mi naći, zato što znam da... Ako nađemo piramidu, Da. ja ulazim unutra. Uđi pa taman ti nagrabu se tamo na TNT-u Pa i neću, sjajno. ja ću ono da skinem. Džaba ti je bilo, Milice, znaš kako sam ja uradila u kreativu jednom? Pa Kristina, Skočila sam. I samo ono i to je to. Ok, ja sam eno tamo ono gdje smo se stvorile, vidim po kući. Gdje si? Aha. Znaš što sam ja radila u kreativu? Ja sam bila otkopala onako kao kocku, ali sam tamo skroz do zida otišla i kad sam tu obila taj blok, ja sam tako pala, ali nisam pala na TNT, inače da sam pala na TNT sve bi puklo i bilo bi to. To ste meni bilo vežbanje kao... ali to moraš i ovako, mislim, pazne kaktus. To baš niša. Bola sam Ne se. troši mi ništa, ali to. Ne troši, sutra malo. Izvini, ja što mi idem u krug da pitam? Ne idem ko. Pa sad nismo bile ovdje. Nismo. Onda sam ja pobrkala nešto. Ti si pobrkala šipita u glavu. Nisam za razliku od tebe. Ajmo, idemo zajedno. Eto, i ovdje smo našli šipu. Ima ta! Dete, jesi se skršila? Aha. Uj, ja sam. Ajmo sad malo, idemo. Inače, da imamo brodić, bilo bi mnogo bolje. Ja imam 14 drveta. Pa napravi brod ako možeš. Neću da daš za njom. Pa Milice. A što da napraviš? Moraš. To neću. Treba mi da napravim mač jedan da lovimo bre. Da lovim. Ko čovjek iz praistorije. Mi to treba. Da. Znaš šta je bilo super? Šta je? Da kad Ovdje nađemo napravimo piramidu... kućicu. Gdje? Ovdje, na tom metu. Tu. Ovdje. Zašto bi tu pravila kuću? Zato što... Gle krave. Zato Milice. što... Zašto smo došli ovdje što idemo tamo je drugo ostrovo i možda nađemo piramidu? A ovdje mi ćemo biti na ovom malom. A, ja ne bi ja to malo ostrvo da budem. Ček da... Onda ja malo da istražujem tamo, da sama. Čak neću ovu kravu da ubijem, hoću da ubijem ovu tamo zato što ova krava ima dete. Šta očekuješ da će i dete da crkne za njom? Oće! Sad ću ja da ubijem. Nemoj da ubijaš jadne krave. Ja ću... Kad ne gladuješ, već što ih ubijaš, što ih mučiš. Ćao krava. Jadno. I sorry mala kravice, ali moram. I tebe. Jeste, pusti da se udavi. Bravo, Milice, svaka ti čast. Baš si sjajna. Ti kao meni kažeš volim životinje, a gledaj što im radiš u krasnom. A Kristina, ovdje ima još tamo da se ide. Neka, hvala, ja sam... Ima još Kristina, znaš koliko? Ne, pa čekaj, dođi ovamo gdje sam ja, me vidiš? Dođi ti Kristina. Ma ne mogu ja. To je malo, to Nije pogledaj. ti no malo, ima tamo još. Da, ali meni ovdje govori da je piramida, ajde please. Ne govori tebi ništa. Govori meni sve. Kristina će da ti izbacim server. Ne. I pa onda vidim. Kristina, vidim tamo neki deo. Čekaj da vidim gdje sam. Pa evo me, ja sam došla na to ostrovo gdje si ti. Samo što sam ja otišla u krug nekako. Pokupila sam sve što je bilo tamo. Baš mi je drago. A što ovdje nema piramida? No, nije fair. Kako sam ja u kreativu... Kaktusu, skloni se. Kako sam ja u kreativu nalazila skoro svaki put kad sam letela. Nalazila sam, a sad ne mogu. letela, a mi hodamo, razumeš li? Pa razumem ja, za ništo naći ovako i onako. A ne upnije. Ovo ti leti brzo, ovo ti hoda. Polako. Neka logično da znam, ali te pitam, zašto, koja je razlika sad naći kad Otkud ja letim? znam, čuti malo. Pa ti si... vodenice. Ti si vodanica. Šta se... Šta moliš? Boga? Da. Čekaj. Čekaj, uđu. Samo ti tražiš Kristina đavola dole, kad budeš... Gde smo sad? Evo nas.
Dajte mi piramidu. Aman. Pa čekaj, ajde da potrčimo, možda ćemo naći tako... Čekaj. Evo, aj sad. Trči. Čekaj, aj dođi. To lava. A koja, brate, kako može nađeš u pustinji lavu, brate, znaš ti kako to prži sad? Znači se ti uđeš u pustinju i nađeš ovoliko lave. I gratis upadneš unutra, izgoriš i umreš. Eto. Tipa kupi mrtvar. Ma nemoj ti meni tu da umireš, bre, dođi sa mnom. Tu lava, hoću to uskočiti. Emico, evo onoga malog što ja mislim da je. Joj, to malo. Ajmo, idemo ovamo. Čekaj, zar nismo ni bili ovdje? Ja, bože. Brate, ja mislim da smo mi bili ovdje, zato što ja... Nismo, Kristina, šta ti je? A, nismo. Pala sam pećinu u ruku. Gdje sam ja, šta je ovo? Čekaj. Ovdje uopšte nismo. Nešto me... Iron. Mete, gdje si? Ja sam na brdu, vidim neku pećinu i ja sam tamo... Aha, vidim te. Dođi. Dođi, mi. Kristina, ovdje je Iron. Ma šta mene briga za Iron, ja hoću da nađem piramidu. Čuti, Kristina. Onda baj. Čekaj. Čekaj da vidim. Aj, polazi za mnom onda. Kristina, sad čekaj da napravim. Šta ti možeš da praviš? Da uzmem Iron bilu. Ajde, onda uradi to. A vidiš da radim, treba razni pikiksi za to. No, brate, što me to nervira? Ajde imaš jedan pikeks pa za to koristiš, taj pikeks koristiš za sve, nego ne, moraš da ti napraviš 1000. Au, minute sam napravila to. Sve ti pada. Ajde požuri, ne mogu da čekam, nestrpljivo sam. Čekaj, čuti. Da li ja mogu napravim nešto? Ti ne možeš nešto. Mogu da napravim jedan onaj... 2... Nečega 2, 1 onaj... Tako da je ovo... Čekaj. Jedan stik. I... Stick. Da, stick. Ja to božem tako za sve. Ne, fali mi jedno. Što ti fali jedno? Evo ovdje još jedna pećina. Tako će. Sad mogu... Au, što je pećina dobro. Ali Kristina, samo sam 2. Evo me našla. Pa? Dobro. Ajde, please, dođi. Evo, gdje si? Evo mi za tebe, dođi vamo, dođi vamo, prati me. Trči. Ne slažem se kako sam trčiću. Pa mi to samo 2 puta klikneš na... Pusti me. Dobro, da malo pre se trčala i sad se ne značeš kako. Ja nešto mi govori da je tamo piramida. Ali imam šta ti govori da je tamo piramida. Govori mi neki osjećaj. Osjećaj. Pa ćemo da krijemo osjećaj ako ne budemo našli. Mislim da nema. Ma da čekaj, što fali, pa možemo idemo još. Zečevi. Zašto sada trčim? Ječina. Opet ono gdje se pije voda, ljudi? Ne idemo u krug toga, ima u pustinju koliko... Znam, ne idemo u krug, ali me nervira što ne mogu da piramidu nađem već 5 godina. Ja pronašla piramidu! Gdje si? Milice! Nemoj te mene da zezaš, jer ako te budem ja zeznula. I moja ćemo negdje napravimo kućicu. Ma kako kućica bre, ovo je istraživanje i preživljavanje, tako da... A fuck, ja se samo bodem. A ja samo tražim piramidu i nje nigdje nema. Ja ne znam zašto, šta je ovo? Pa moram da spavam. Ne moram, ja mogu da budem i noćna. Gle, nema piramide. Pa čekaj, možda je tamo, pošto tamo nismo bili. Ja ću da idem i ako bude mrak. Nećeš, boga mi moj. Što se plašiš, me zapravo je samo igra. Izbacit ću te. Jesi na vama? Čekaj, pusti me da malo... Okej, nema ništa. Čekaj, daj! dete! Nema ništa. Čekaj, ajde da spavam, bolje da ti bilo. Ajde, pa tamo da završimo s videom, pa sutra snimamo ponovo. A vidite što ćemo snimiti, možda ćemo i kopiti preživljavanje, ne znam ja. U redu, to je bilo to tog videa, ako vam se sviđa onda ga lajkujte i sub na moj kanal i Milicin. Moj Milicin. Znamo da kažem moj Milicin. Ali dobro, razumete što sam to da kažem. Tako da, čao! Ćao!